Kinesko ministarstvo odbrane saopštilo je da predstojeća pomorska vežba ruske i kineske vojske Zajedničko more jača partnerstvo Pekinga i Moskve. Osim toga, ta vežba pokazuje rešenost dve zemlje da zajednički odgovore na bezbednosne pretnje u regionu i globalno, navodi se u saopštenju ministarstva. Zajednička vežba ima za cilj da pokaže odlučnost i sposobnost dve strane da zajednički odgovore na pretnje pomorskoj bezbednosti i održe međunarodni i regionalni mir i stabilnost. Navodi se u saopštenju Kineskog ministarstva odbrane, prenosi TASS. Ministarstvo ističe da je interakcija između kineske i ruske vojske dokaz da se sveobuhvatno strateško partnerstvo između Pekinga i Moskve produbljuje. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je u ponedeljak da će Rusija i Kina održati zajedničke pomorske manerve od 21. do 27. decembra. Rusiju će na vežbama predstavljati vodeći brod Pacifičke flote, krstarica Varjag, fregata Maršal Šapošnjikov, radni brodovi Heroj Ruske federacije Aldar Ciden Žapov i Perfekt. Od kineskih pomorskih snaga će u vežbu biti uključena dva razarača, dva patrolna broda, integrisani brod za snabdevanje i dizel podmornica. Ministarstvo je također saopštilo da će u vežbama, osim brodova, učestvovati i mornarički avioni i helikopteri Pacifičke flote i ratne mornarice Oslobodilačke narodne armije Kine. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.